Pozdrav svima. Danas ću vam pokazati na koji način se kalemi mušmula. Znači ovdje imamo jednu podlogu dunje. Evo sada ću da odsečem grančicu pa da vidite kako izgledaju pupoljci na ovoj grančici. Znači oni su već krenuli da se zelene. I sada je pravo vreme da izvršimo kalemljenje. Kalem grančica mušmula izgleda ovako i na njoj pupoljci još uvijek spavaju zato što je uzeta u vreme mirovanja i čuvana je u frižideru do danas. Znači pre svakog kalemljenja najbitnije je da imamo dezinficiran alat koji koristimo za kalemljenje, jer upravo prilikom kalemljenja možemo da prenesemo neku od bolesti. Evo sada ću da izvršim kalemljenje ove podloge. Znači kao podloga danas koristimo dunju. Inače mušmula može da se kalemi na nekoliko različitih podloga. Pošto imamo ovu debljinu kalem grančice, znači koja je tanja od podloge, ja ću da izvršim kalemljenje na procep. Evo sada ću da prikratim, da osvežim rez na kalem grančici i sada ću da pripremim u obliku klina, a zatim ću da prikratim podlogu na željnu visinu. Evo sada ću prikratiti, to jest pripremiti kalem grančicu kao klin. Evo, znači pokušavamo da napravimo što ravnije rezove, zato nam je potrebno oštar kalemarski nož, jer ukoliko nije oštar imamo problema sa pravljenjem rezova. I sada prikraćujemo na željenu visinu. Znači pošto nam je ovdje ravan deo, ovdje ćemo izvršiti kalemljenje u ovom delu. Evo, prikraćujem podlogu dunje i sada pravim procep. Ovako. Znači pazite samo na prste kada budete pravili procep. Odmerimo dužinu procepa i pravimo procep. To bi trebalo da je dovoljno. Sada kalem grančicu prikratimo na nekih 2 pupoljka. Pošto ovaj pupoljak ne izgleda najbolje, ovaj je mnogo bolji, zato ćemo 2 da ostavimo na ovoj kalem grančici i odsečemo iznad. I sada izaberemo ravniju stranu reza i vršimo ubacivanje u samu podlogu. To je to. Poravnavamo što bolje, znači deo ispod kore sa delom ispod kore na podlozi. Evo to smo radili sa jedne strane. I sada vršimo zamotavanje. Koristimo najobičniji najlon koji smo isekli na širinu otprilike 2 cm i lepo pritisnemo i zamotavamo. Znači, tako da se lepo spoje podloga i plemka i na taj način osiguramo prijem kalema. Evo kada smo sve lepo zamotali, vršimo vezivanje. Zatim ja ću dodatno raditi još jedan sloj, ću staviti belog najlona, tako da zaštiti od sunca direktnog ovaj kalem, da ne bi došlo do prejakog sunca na ovom delu i sušivanja kalem grančice. Evo to sada mnogo bolje izgleda. I isto čvrsto stegnemo, znači vežemo čvrsto. I ono što je još potrebno da uradimo kod ovog kalema jeste, to je da na vrhu zamažemo kalemarskim voskom ili lepkom za drvo, pošto grančica, ukoliko je jako sunce, može da se isuši sve dok se ne primi. A na ovaj način ćemo zaštiti kalem grančicu od sušivanja. Evo ovako izgleda jedan gotov kalem, znači gdje smo kalemili mušmulu na podlogu dunje. Metoda koju smo koristili za kalemljenje bila je kalemljenje na procep. Pozdrav svima!